animal girl came. Imam priliku da vam se obratim na srpskom. Večeras nas očekuje premijera predstave Shelter, nastale u koprodukciji francuske trupe Sine qua non Art i Instituta za umetničku igru. And now I will switch to English because I don't want to oblige you to... Znam koliko je bilo teško raditi zadnjih godinu i po dana, pogotovo u ovom poslu gde postoji neposredan kontakt, koliko je ovo sve strašno bilo za sve nas, međutim, evo izgleda, vidi se neko svetlo na kraju tunela. I u to ime, pošto sam se zahvalio svima, želeo bih da kažem da ćemo mi ovu predstavu da posvetimo svim našim zdravstvenim radnicima koji su se brinuli o nama ovoliko dugo. Hvala vam svim uživanjima.